I svi, i jeste neprevaziđena, da pokazuješ celom svetu onu stvar. Jelena, nemoj da počinjemo ja i ti opet one stare priče. Nemoj da počinješ stare. Šta su počela? Zašto se mešaš? Zašto se mešaš u tuđe priče? Nema potrebe. Nema potrebe. Žena je alava i prokleta. Ne može ona da dobije, da uzme sve, a neko da ne dobije ni obliko. Ne može to. Samo to može. Treba da budeš pravedna. Samo te bila lepo. Pa lepim joj govorimo sve vreme. Što to ne vredi? Vredi. 40 godina uro... Što ne urla na tebe tako? Zašto bi urla? Nema potrebe, šta? Zašto bi urla na mene ili ja na njega? Pa vidiš kako, jer ti to smeta, Jelena. Što ne urla na mene? Šta je rekla? Pa kaže, što ti ne urlaš na mene? Koga ću za proklinje? Jel ti smeta to? Što ne urla ona? Koga ćeš ti da proklinješ? Nikoga, nikoga. Samo da te čujem još jednom, da si tu reč upotrebila. Tražit ću da te diskvalifikuje, si čula? Niko ne može... A onda ću izmeti kakav dosije imaš napolju. Šta si ukrala, kome si ukrala, imeno i prezimo. A meni neko govori da sam ja lopo. Kakav dosije imaš kriminalni, u kojoj policiji? Ja. Čuti, žiža, ima ni vesu. Pa ajde kaži. Ovde nisam džaba došao, ovde ga znaš. Neću da kažem. Pa što si došao kao ja? Proklinji me, budeš i me proklinjao. Ja ne proklinjem nikoga. Ja vidiš sad, Jelena, ovo. Ja sam znala kad sam ušao svim javnim ličnostima svaštitu, nisam koristio i pobedila sam. I to je moja čast. Ti si pobedila u dva realitije, u trećem nećeš. Jelena Maca će pobediti. Pobedila sam u tri. Mani sam. Ti si prvi novinar koji je došao i rekao si mi znamo novinari da ti je pokradena treća kruna tamo. To znam. Prema to mi je imao tri krune. Pa šta onda hoćeš, ja već imam tri krune. Pa na ovaj način nećeš imati da braniš nekoga za koga mi sve znamo. Jelena. Jelena, samo me. Jelena. Ja sam čuo, jeste to? Sram te bilo. Čuo sam to, pitajte istina. Sram. Vidi, ti si možda čuo, a ja znam da je tebi u Ozelku za Sarajevo i u Bosnu zabranjeno. E, opet ti je stara priča, sve stara priča. Jelena, iste priče pričaš u tri realitija. Čuo sam da je evo neki Jürgen Haus. Jelena, moraš promeniti nešto, jedno te isto vrtiš novi dok. Ti si počela. Pa jedno te isto vrtiš, pa nema ti si počela. Ti, što se mešaš tu, da ti nije mesto. Ja sam samo... Nema koga, ne trebaš ti nikome da govoriš. Pa nikome nema. Ne, ne, protinješ. Gledaj svoju priču. Ja sam rekao da smo godine ne znam da biće ti na ženu. Krivo ti je što mene, Milan, zašto bi o mene napada? Ne, rekao sam krivo da ne sme da viće. Na ženu da ne zna će... Jelena, ja smem, smem. Milane, smem. Pa ne, nego je krivo i bolio što ja i ti. Bravo, Milane, viće na ženu od 84 godine, viće. Smo okej. 87 ima žiža, Jelena. 84. 7. 84, sram vas bilo. 87 ima žiža. Ne dodajte li još godine, sram vas bilo. Žiža, koliko imate godina žiža? Klošar i još. Moskva, ne sikiram se ja. Ne možete me više isprovocirati. Meni sva sreća ne treba. Sva sreća meni ne treba. To nek sređuje za sebe. Samo će neko na sud da stigne. Normalno. Jelena, da li se... Ja sam čuo kako... Pošteno pa na sud. Kako to ide sa sudovima? Sud ovo mora da ide. Dođite, Bože zdravlje, kad bude bio mamin rođen, da često koje pitaj. Na sudu ćemo se videti ti i ja. Šta ne volite? Važi. Šta kaj šestog? 6. novembra, kad bude bio mamin rođen, Bože zdravlje, dođi će ovde pe pitaj. Pitan tebe da ti znaš, jebo. Sram te bio. Moja baka je otišla u rat. Poslednji ljubav, moj deka nije živ 30 godina, baka i dan danas plače za njih. Bio komandant Donjeg grada. I dan danas, kamo sreće da su svi brakovi bili kao što je njihov i kao što je moja mama i tata. Mogu da kažem, ja sam samo čuo i sam ja to... Moja baka imala jednog jedinog muškarca, to je bilo drugo vreme. I to i on je bio muž. Pa drugo vreme, šta znaš, stvarno. Ne znam, Jeco, što petljaš svoju baku i porodicu ovo? Ne petljam ja, nego Mićo postavlja pitanje da je moja baka bio u raci. A ljubi, čuo sam ja pitanje. Sram te bilo. Pitan, šta se... Nije, nije bila sad rođena. Ju. Sad postoje drugi nacisti. Pitan te, ja sam čuo. Sad isto postoje nacisti, samo s drugim imenima i prezimenima. Kao, na primjer, koji? Pa neće, nije moje da to govorim, ali ti dobro znaš. Pa kako nazivaš ti neke ljude nacistima? Pa kako ih ti nazivaš nacisti? Za vrijeme drugog sveta zbira da si, ja tebi nacisti, čuo sam informaciju, ja ti pitan to. I sada postoje nacisti, pa... Ja mislim da tu grešiš, Jeco. Daj!
Jelena, molim. Ja mislim da greš tu. Jelena, opet ista priča. Ja te pitam, šta je ista priča? Žena ima 93 godine. Ja te pitam, odgovori. Zašto što ovo podržava? Ja te pitam, odgovori. Ja ne, šta ja podržavam? Je, šta sam ja rekla? Da. Nemoj mešati svoju baku i mamu. Ja, to o, ja. Jecke. Nemoj da radiš to. Jecke. Nemoj da radiš to. Jecke, ja te fino pitam. Ti bolestan zašto? Ti bolestan. On meša. Jelena. Ja e, on te... meša njih ovdje. Ja sam čuo, znači, bio neki Irgen. Znači, ja te pitam. Uplićeš. Sram te bilo. Ja te pitam. Sram te bilo. Ti kažeš nije, šta je problem? Sram te bilo. Ti kažeš nije. Istorijat. Nije. Istorijat, znamo. Ali mi... Ivako, sve mi ovako ljelo da... I misli, nemaš moj nemačke krvi. Sram te bilo. Dođi će, pa ko budeš imao obraz da pitaj. Nema gde, nije zabranjen ulaz. Koliko nisko udaraš? Bre, ja ću u tim, jer sam ti rekao, i sam džaba naveden da sam neko ko zna sve o svakom ovdje. Ne mogu, mozak me boli. Pa i mi znamo sve o tebi, pa. Treba, ja se svoga ne stidim, šta će kažem. Znaš koliko me briga, ja ono što znam spolje o tebi neću reći ovdje. Ja sam rekao da sam čuo da je se baba jebala sa našim reći. Dete tuđe. A što je ubedila moju baku? Pa ti si rekao da je moja baka ovdje, ne bi mogao da galamiš. Ja sam rekao da je moja baka, pa nisam rekao tako nešto. Pa tvoja baka nije ovakav ološ kao što je ona ispala. Sigurno ne bi branila da drugi budu gladni. Kakva god... Jeste vi gladni ovdje i žedni? Jesmo, pored nje smo gladni i žedni. Iako je uzela, verujem da ne bi sama pojela te slatkiše. Pojede ona ujutru to sve. Sve bi to sama pojela. Pa i jako, možda je ženi od 84 godine potrebnije nego vama mladim. Da, jes. Vajda, vi možete da izdržite, a ženi ako padne šećer, šta će? Treba da pojede, jel? Da se šlagir. 5 kila kolača i čokolade i ne znam čega. Neki je nazdravlje. Još da proklinje. Neki je nazdravlje. Ja garantujem da onolike čokolade ne bi pojela sam. Ma jok, bre. Viža, ja biste podijelili one čokolade da neko daje. Sad sam dala, aha. Uzeli su, pa neka. Siroti, bre. Sirota si ti što si došla u 87. godinu u reality, si čula? Pa želela sam. Ti si sirota, ne ja, veruj mi. Želela sam. Ja sam i tekako ponosa što 20 godina radio sam kao konobar i krvavo zaradio svaki dinar. Dok si ti lele mudala po kafanama i drugi ti kuvali i prali gaće. Čuti tu i pokri se ušima, sram te bilo. A zbog čega sram bilo? Kako ti možeš da mi kažeš da smo mi jadni siroti? Ko je jadan? Pa ti nisi jadna, pišaš u krevet, pišaš da god stigneš, sedeš u krevet. Pa ti znaš šta govoriš? Znam odlično šta govorim i to svi znaju šta ja govorim. Pa ti ćeš ići na sud. Ma ići ću na 3 i šta si ti već na 100? Ja nikad. Ma ne, ja sam krao po zlatarama i po... A, mene prozivaju, ja napolju nikada nikome ništa nisam uzela. Nema potrebe, vidi ovo sada. Pa kaži Milane, gde sam krao? Dovde mi je, dovde mi je. Gde sam krao? Sad kad si me i rekla da me proklinješ. Za mene si... Ne, gde sam krala, kaži, ovde, opred svima. Pokojna si. Počne, Milane, opet znači da ti puca film. Puca mi kad je rekla da me proklinje. Pa kad te nekada se zove normalno. Pa ti nisi uzeo. Ti si tako i postao novinar, zato što su ti ljudi u poverenju pričali u kafanama. Pa ti nisi uzeo. Tako je, tako je. To je jadno. Način na koji si ja sam preponosan. Preponosan, 20 godina konobar, 4 godine novinar. Gde si ti radio? Aj, nabroj. Nabroj, kad si zapela? Ajde, kad si se oznojala? Osim na farmi. Nikad. Nikad. Ja sam krvavo radio. Stvarno. Krvavo. Otac mi umro sa 17 godina. A moj su 22. Pa ti si, sve si dobila od njega, ja ništa nisam od moga. Šta sam dobila sve? Sve kuću, pa si prodala stan. Ja sam uložila u kulturu. Koju, gde ti je, ženo? Ko te zna kao toga? Svi te znaju kao golubovičku žrtvu. Niko me ne zna, jel? Pa iz reality je. Iz moje branče me svi znaju. Znaju oni tvoje ime i prezime, ali to je ono što si ti ostavila. Znaju jako dobro. I onaj Božović koga pominješ jako dobro bio je na mojoj predstavi. Pa, ja znam odlično da je on bio na tvoje predstavi. Ne znaš. Znam ja odlično i te kako. Pa onda kako kažeš kad sam se oznojala? Kad ti znaš da skupiti pare. Pa kad, jesi se zato oznojala? Da skupiti pare kao producent. Da odigrati pozorište za predstavu, naučiti 30 strana teksta na pamet, od korice do korice. Je to sve što si uradila u životu? Je to sve što si uradila u životu? A koliko ima sport? Ja sam 20 godina po 12 sati dnevno radio kao konobar. Pa ja sam radila 15 sati da uradim predstavu, da skupim glimce, da uradim tekst. 15 sati dnevno. Koliko dugo vremena? Sve dok nisam ušla u reality. 15 sati dnevno. Jelena. 15 sati dnevno. Spavala sam 5 sati. Rođena si pod srećom zvezdom i svaka ti čast i ne zavidim ti. Ja sam 5 sati.